Evo nas odmah burazeri moj i predstavljam druge ekipice. Tu su s nama momci, sad ćemo vidjeti sve šta i kako. S nama je večeras Amar Jašar Spahić Gile, šalim se, evo ti moji lijepi. Dobrodošli momci, kako ste, šta ima? Bolje vas naš. Bolje vas naš. Gledaj, to je brat, kako ti stoje majice, niste normalni. Ali znate šta mi je dobro? Što je naš, ne znam sad ko je ovaj dizajner, šta, kako to, ali brate, zlato je na majici. Halo, zlatni mikrofon, zlatna imperija, zlatne majice. Oko nas sve žene i zlato. Neću da budemo ono malo, zna. Uglavnom nepno. Ajmo, braćo, predstavite se, burazer, kako se ti zoveš? Ovako, Kurtagić Merdan, 20 godina, živim u Sarajevu. Pošteno. Ti, burazer. Alden Imamović, 17 godina, Bogošću. Znači, imamo večeras 3 plus 21, 17. Dobri smo. Bogošća, brate moj. Jeste. Čuo sam da si ko konobar tu nešto tamo vam radiš, jel tako, brate? Radimo jednom lokalu. Reci, braći, da je to, jel tako da je to jedan od najstresnijih poslova, brate? 100%. Evo, zna, brat, ljudi moji, to je jedan od najstresnijih poslova, znaju i braća, veliki pozdrav za sve konobare širom Evrope. Ljubi vas, brat, zna, brat, kako je to, kako sam. Jesi, brate, vidi na što se meni dešavalo, ja dođem, brat, odem ja tamo, ono, zrče radio, razumiješ, u restoranu, Ja. I dođu meni profesionalci, redaju tanjire, po 15-16 tanjira. Kome ba, ja dođem, brate, iznesem 20 tanjira u roku minute, kunjevcima, on nabuba, lako polako ide ono spušta, kome ćeš, a ne valja, jade, brate, tanjir na tanjir, ono ispravlja se hrana, to sam ja čitao, brate, staviš ono krpu i odemo, vidi tamo, čekaj, šta je ovo, šta mi govori, ba, pusti se nešto tam priča, u razred moj, što se tiče gaming, ja na sve, brate, samo nije game time, veliki pozdrav za šefa Damu i u ovoj emisiji. Ovako, brate, što se tiče gaminga, je to u kojim stigricama, šta pucaš ti? Pa ovako, na PlayStationu preferiram PES. Dobro. I tu sam, mogu reći, veoma dobar. A što se tiče kompjutera, igram Valorant, tako da. Dobar. Valorant u razredu, malo pa smo baš malo, bio je baš u onom ogromnom hype, a sad je malo koji ode pao, što bi se reklo. Ima li igrača da igraju? Ima igrača, igraju, ali kao što sam rekao, da na CSGO ima previše cheatera, ovdje sad trenutno se pojavljuju cheateri koji plaćaju za cheat, tako da ne može se do nekog velikog ranka doći nekim skillom. Da, istina. Super, a ti u razredu, koji je ti? CSGO si ti najviše. Koji si rank, vrate moj? Master Guardian 2. Dobro, pa ide lagano. To si ti tek krenuo otprilike. Dobro, ja sam bio onaj LEN, jel ima ono LEN? Kako ono? Taj sam bio sekunda do globala, materi. Ne, bio sam ba onaj, ko ima poslije LEM-a, šta ono ide? Ono ovako, nije global, nego nešto pište u komentarima, koji ono, casual, ma nemam pojma šta je burazer moj. Burazer, ste spremni? Imate večeras jake protivnike, uglavnom, svi ste malo ono zreli, stariji momci, tako da vidjet ćemo ljudi sve šta i kako će ići. Sada ćemo preći odmah na izvlačenje igrica, a vi dotad pogledajte mene, šalim se. Ajmo idemo na izvlačenje igrica.